15 minuta pauze, svakako će treneri imati šta da kažu svojim igračima. Poštovani gledalci, dakle, prvo poluvreme je završeno, rezultat je 1-0. Će biti zadovoljna. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večeras. Pozdrav od vašeg komentatora Aleksandra Božića. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za danas. Pozdrav od srpskog radija Modrića i to je Evolution Soccer Serbia TV.